Snipe. Yo, bravo! Bravo, bravo. Pati šeri, ve. E tako, ljudi, mnogo mi puno srce. Hvala vam puno, ne možemo mi drugi da budemo ni za 3000 dinara. A kamoli, ne daj Bož da mi fali 40k ili nešto slično. Katastrofa, eno je Đulija svanula je novo jutro u porodici Gavrilović. Naša Dalila je uzela da raširi veš i ponovo je pomešala bijeli sa šarenim. Svi su govorili po komentarima kako te volim jebote i slične stvari. Đulija se nije obazirala uopšte na to, u pidžami, polu pripita, išla je da raširi veš. Raširila je konja preko celog hodnika i s Lenorom potopljen. Znači, veš je uzela da širi po sobi u kojoj nikada nije spavala. Apsolutno. Kao što možete vidjeti iz priloženog, ona prvo se upoznaje sa čaršavom, pa ga onda posloži. Nema uopšte onog po tradiciji da ga istreseš. Ne. Apsolutno ne. Evo, viš, ona ga voli, grli, viš, meri. Da li može da... Evo, to je to. Upoznaje se, ljubi ga i... Nikakvo rastresanje. Apsolutno to. Samo tako polumokro na konja. E, tako. Jedan konj je dovoljan da se stavi jedan pokrivač. Opućeno staviti sve sitne na to onako. Ne. Preko celog ide čaršav taj raširen i to je to. Gdje on si... Gdje ono širi veš? To se lazo zove hodnik. U svakoj kući ili stanu imaju hodnik ljudi. To se zove hodnik. To je onaj mali uski delić kad uđeš u kući i kažeš zdravo i ovako ga je horetard. E, to. I onda mi kad te pustimo u avliju, ti ulaziš, ali razgledaš kroz taj hodnik. Svaka kuća ima hodnik, osim moje. Moja je bukvalno čumes, kako uđeš, sve je tu, apsolutno. Ako hoćeš da se ubiješ, samo pičeš pravo. Kupatilo ti je tu. Tu nam je šporet, odmah u kupatilu držim ringlu i prosto to je to. Tako da, mislim da Julia Roberts nikad u životu nije upalila televizor iza, niti je upalila šporet jeste, jednom su pravili makarone, kad nije radila dostava i to je prosto to. Zato je naša Julia Roberts nije smršala nije se ugojila 2 kile, nego se ugojila 21 kilo, ili ti, ajde da kažemo, 19 žive vage. Tako da prosto naša Julia mora ići na dijetu, viš ne može da prolazi, ona se gura, bori se prosto sa svojim hodnikom, ali previše usko. Previše. Tako da idemo sad na dedinje, idemo da vidimo o čemu se radi tamo na dedinju, moraju da proširuju hodnik, pošto je naprasno su gojila, a hodnik nam je bio toliki. Evo je, iz filma Hanje. Evo me. Kako te volimo jebote. Rado! Rado, hvala ti puno. Ma nema na čemu, bre. Kako te volim jebote. Gledala. Ja, Rado, hvala ti, evo 72. smo. Rado bi te mi.